ovde imamo jednu starinsku peglu. U vreme ono, kada nije bilo struje, peglalo se pomoću ovakve pegle. Ona se otvori, ovde se onim vatraljom koji smo malo čas videli, naspe žar i ta žar ugreje peglu. I onda se ona držanjem za ovu ručku jeli, razmaše, kroz ove rupice ovde ulazio vazduh, raspirivo tu žar i tako smo postizali veću temperaturu pegle. Kad je postignuta odgovarajuća temperatura pegle, onda se na taj način peglale košulje, čašafi i šta je još sve treba. Jel? Ovde imamo jedan mali ćupić, a takvih ćupova raznih veličina je bilo puno u svakoj domaćinskoj kući i u tim ćupovima se moglo držati pekemez, med, recimo turšija, znači kisela paprika, krastavčići. U takvim ćupovima se mogla držati mast, pošto se svinjokolj vršio u jesen i onda mast koja se istopi čuvala se preko cele godine. I kad se ona stavi u jedan takav zemljani ćup i stavi se u podrum gde je temperatura ujednačena, ona je mogla da stoji, a da se ne pokvari čak i nekoliko godina. E, sad mogu da vam pokažem ovde jednu retko sada viđenu posudu koja se zvala buca. Znači, u toj buci se u stvari nosila voda sa izvora. To je, ona sama po sebi je bila teška, a mogla je da uhvati po 10, po 15 litara vode. I obično su dve takve buce stavljane na obramaču i tako se donosila voda da se kućani umiju, da se spremi hrana i tako dalje. A dok nisu počeli da se kopaju bunari, ljudi su stoku terali na potok da se napoje. Tek kasnije je došlo do toga da su skoro u svakoj imućnijoj kući kopali bunar i gde su imali sreće da nađu vodu na 7, 8 ili 10 metara. To je bilo dobro, a jedan bunar u Dragačevu koji ja znam koji je najdublji, mislim da je dublji od 60 metara. I sad možete misliti koji su to napori bili da se sve to ručno iskopa, da se znači pomoću konopaca ta zemlja od ozda izvuče, da se spusti kamen, da se taj bunar ozida, da bi imali ljudi vodu u blizini svoje kuće ili u svome dvorištu. Ovde imamo jedan interesantan predmet koji se zove u stvari preslica. Ovo su žene nosile obično za stokom, da ne bi dangubile kad čuvaju ovce ili krave, a i inače one su na ovaj način u stvari ovu preslicu zadenu ovde za pojas i onda ovim prstom izvlače žicu i suču, a desnom rukom vreteno kojim obično ako idu u čobaniju stoji ovako u jednoj torbici preko ramena, one sad na to vreteno navijaju ovu žicu koju su ispleli. Pored vretena postojala su i vreća vretena koje se zovu družlice, a one su služile u stvari kad treba neka deblja žica da se isplete, recimo za neke debele džemper ili tome slično, onda su se po dve, tri žice upredale, združile i namotavale na tu družlicu i zato se i zove u stvari družlica. Kad dođe do tkanja, onda se razvoj namesti i onda se kroz ovo brdo provuku niti osnove i onda kada se sada u stvari potka provlači sa ovim čunkom na koju je namotana znači ta potka, onda se brdom i brdilom znači udara ta potka i na taj način se dobija tkanina. Ako je trebala da se šara, onda se znači zastane, pa se ubaci krajić, recimo obojene pređe i tako se dolazilo, to se zvalo baluk, a sama radnja se zvala balučenje. Inače, na ovoj cevčici koju vidimo ovde u čunku, se namotavala pomoću ovog cevljanika.
Znači, ova cevčica koja sad ovde stoji u čunku, stavi se ovde na cevljanik i u stvari sa onog klupčeta na koje je namotana pređa, namotala se na ove cevčice da bi se posle ubacila u čunak i pomoću toga se tkalo. Interesantan je takođe taj bio proces proizvodnje kučine, odnosno sejale su se znači konoplje, pa su se one uzgajale, zatim su se čupale, zatim su se kiselile u močilima, pa kad se posle toga osuše i trlicom otrle, onda se dobijala kučina i ta kučina se u stvari pomoću ovih grebena, znači da kažem, to vlakno se izvlačilo i oslobađalo od onog drvenastog dela koji se zove pozder. Tako da u stvari se tako dobijalo to fino vlakno i ta kučina se isto tako kao što smo videli da se prela vuna, prela se i kučina i dobijala se ta nit koja će se kasnije tkati ili na druge načine privoditi nameni, bilo za odeću, bilo za pokrivke. Od toga su se pravili i takozvani pokrovci, to su u stvari bile pokrivke za konje i volove. Kada se krene u Rabadžiluk na dalek put, recimo iz Dragačeva u Čačak, da se teraju drva ili da se tera kreč iz nekih delova Dragačeva i tako, onda se obavezno nosili pokrovci, pa kad znojavi volovi negde stanu, ako je pogotovo hladno vreme, onda domaćin, vodeći brigu o njima, jeli prebaci preko njih, pokrije ih u stvari sa tim pokrovcima, da ih ne bije vedrina, kako su oni govorili, odnosno da im ne nazebe stoka. Eto, to je. Nekada su u vreme moga bosonožja sela bila vesela, raspevana, puna žagora, pesme oračke i kopačke, rabadžijske, čobanske, žetelačke. Kapije po selima su bile išarane, kuće su bile išarane, kola koja su vukli volovi ili konji bila su išarane. Evo vidite na ovim starim oronulim kolima, vi sada vidite obrise nekadašnjih boja, to je bilo šareno kao detlić. Ograde su bile zategnute, prošće je bilo utegnuto, sve je to sada na našu veliku žalost kljoknulo. Evo ovde pred nama vidimo jedan deo zaprežnih volujskih kola, a mogla su biti i konjska, zavisi od toga kakva je ruda tamo bila. Ali ono na što ja želim da vama skrenem pažnju, to je recimo na ovaj deo kola, na ovaj recimo jedan točak. Ovo je njegova glavčina kroz koju prolazi osovina oko koje se naravno točak okreće. I sad, koji su delovi ovoga točka? Ovde vidimo paoce. Vidite, to su paoci, a ovo su ovde gobelje. Oko gobelja je opšivena šina. I sada, kada točak ide, jeli, kada se kola kreću, onda, kao što vidite, zato postoji ona narodna izreka, kaže, gobelja u blato, gobelja iz blata. U stvari, ta mudra misao koju su iznedrili naši preci govori mnogo dublje od onoga što mi stvarno ovde vidimo. Jer zamislite sada ova kola da idu po nekom blatnjavom putu i šta će se dogoditi? Sad će ovo parče, dakle ovo što se zove jedna gobelja, pa druga gobelja i tako dalje, ova će ući u blato, ali će zato ona koja je sad u blatu izaći gore. I u prenosnom smislu to je u stvari ljudski život koji se sastoji od onoga što bi narod rekao, kaže, koliko ima uzbrdica, toliko ima i nizbrdica. Koliko ima radosti u životu, toliko ima i iskušenja. Tako da se ceo naš život sastoji u stvari u okretanju tog jednog točka života, gde jedna gobelja ide u blato, a zatim će ta gobelja izaći iz blata i tako se smenjuju radosti i tuge. Od kolevke pa do groba, jel tako, će se događati razni srećni
i razni tužni događaji koje čovjek mora da ponese, koje mora da istrpi i da se ni u zlu ne ponese, što bi rekli naši djedovi, ni u, da se kaže ni u dobru se ne ponesi, ni u zlu se ne pokudi. Dakle, moramo da sa smirenjem prihvatimo ono što nam život nosi, rukovodići se upravo tom mišlju da život u stvari i jeste kretanje gobelja u blato, gobelja iz blata.